Najviše se na nastupu plašim da ću pasti iz stepenice zato što imam veliku tremu. Plašim se da mi pukne glas. Da ne zaboravim tekst pesme. Kapala sam i stalno razmišljam o tom. Pa strah mi dosta čini nesigurnom. Na sceni ili... Čini me nervoznom i nesigurnom. Strah me čini nespretnom i zato mislim da ću pasti. Ali u toj situaciji je zamislim nešto lijepo. Ja se trudim samo da pevam jer kada pevam nekako osjećam se pozitivno. Svi imaju neke svoje male rituale. Ja ovako skupim hrabrost u sebe i kažem ti si cool, ti si opuštena, ti si super, ti to možeš, ti to umeš. Moj mali ritual je da svaki put prije neki nastup jedem što više zdrave hrane. Jo da, moj ritual je svaki put kad izađem iz kuće da tata polije vodu za mnom kao za sreću. I da svaki put popijem jedan sok od pomoranče. Pre nastupa, na primjer, brojim do 5. Govorim u sebi stalno nemam tremu i nemam tremu. Pomislim na nešto pozitivno, nešto lijepo i onda izađem onako puna sebe na scenu. Višle je dobro jesti zato što ti, ja mislim, daju energiju. Zato što su mnogo ukusne. I zato što ih sprema moja mama. I zato što mogu brzo da se spremne i lake su za obrok. Više volim da jedem zato što su kalorične i to pogotovo kad se premažu s semfom. Daju mi snagu. Zato što znam da više nisam gladan. Zato što su super ukusne. Mogu da pojedem koliko god hoću višli. Zato što su moj omiljeni doručak.